Dan primirja kao državni praznik ustanovljen je 11. novembra 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu Ferdinanda Foša u 11 časova potpisano primirje u Prvom svetskom ratu, koje je bilo na snazi sve do zaključivanja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. godine. Bili smo u Lazarevcu, ići ćemo ponovo, no pre toga da se vratimo lajkovačkim temama. Teniski klub Lajkovac iza sebe, uprkos lošoj godini po svaki posao u Srbiji i svetu, uspešno je okončao ovogodišnju tenisku sezonu, mada ima još nešto da se radi. Dr. Dragan Milovanović, predsednik teniskog kluba Lajkovac je danas sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo. Pa evo, sezona još traje. Znači, sezonu nismo završili. Počela je nešto kasnije, 1. maja, zbog lockdowna, zbog postojanja mera, zbog korone. Ali sezona još traje, nisu vremenski uslovi sjajni, ali entuzijasti su još na terenu. Znači, sad se igra tenis, igraćemo do prvog mraza. Znači, tako da se maksimalno koristi svaki ovaj lep dan. Inače, sezona, kao što sam rekao, trajala je kraće, ali smo uspeli čitav program da sprovedemo, a program se sastoje u letnjoj ligi kluba, gde je bilo neki manji broj učesnika, bilo je negde 30-ak, pa smo onda imali školu tenisa za decu školskog i predškolskog uzrasta, koja je bila jako uspešna, napominjena je to besplatna škola koja je odrađena, i bilo je, boga mi, 30 polaznika. Tako da je sa našim učiteljima Markom Biljić i Milanom Grujičić, oni su uvedeni u te tajne tenisa da jednostavno da krenu da se bave tim. Onda smo imali ovaj turnir Lajkovac Open, koji je uprkos nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji održan. Mi smo poštovali sve mere koje su bile na snazi, nije bilo okupljanja. Odradili smo, tu je bilo manji broj učesnika nego ovih godina, bilo je negde oko 45 učesnika, ali smo uz poštovanje svih mera uspeli da to stvarno odradimo i pošto je to jedina manifestacija bila vezana za Ognjenu Mariju, slavu grada Lajkovca, to je bilo jako dobro primljeno i sa jako dobrim efektima i na okolne gradove, Valjevo, Lazarevac, dakle su bili učesnici, naravno, i iz Lajkovca i sa Uba. Znači, imamo... Da, ali su na terenima konstantno bili kako ljudi iz teniskog kluba, tako i rekreativci. To je ono što znamo, dakle, ne mogu sad na kafu i moram na teren. Tako je. Rekreativno igranje tenisa ove godine bilo, interesovanje je bilo veće nego obično. I verovatno ima uticaj to što je bila taj lockdown početak sezone je bio takav, onda su ljudi poželeli, tako da su tereni bili maksimalno popunjeni. Igralo se i pod reflektorima. Tako da je ova sezona, znači po tome koliko je bilo interesovanje, bila jedna od najuspešnijih. Ko bi rekao? A 2020. godine? 2020. jeste. Pa eto, mi smo uspeli da odradimo i ovaj memorijalni turnir Vlado Vrdoljak, bez gostiju iz Hrvatske, oni nisu mogli da dođu, ali smo napravili jednu novu komunikaciju preko videolinka, uspostavili smo vezu sa njima. Oni su igrali u Vinkovcima, mi smo igrali ovdje. Bili su ljudi iz Subotice, Beograda i to je naišlo na jako dobar prijem, prvenstveno u Hrvatskoj, zato što smo mi sa njima negujemo te prijateljske odnose, vezano i za druge događaje, ali i za ovaj tragični događaj i to je... I porodica pokojnog Vrdoljaka i ljudi iz teniskog kluba Vinkovci su sa velikim simpatijama i sa velikim poštovanjem primili to naše angažovanje. Ovdje smo imali negdje oko 45 ljudi. Svi ljudi koji su se družili sa pokojnim Vrdoljakom iz Subotice, iz Beograda, iz Sombora su bili tu. I napominjem da smo stvarno tokom ove čitave sezone maksimalno poštovali mere. Tako da nismo imali ni jedan jedini slučaj da je vezano, znači vezano da je došlo do infekcije koronom ili ostalo. Eto, kad se mere poštuju, može sve. Pa naravno, mere mora da se poštuju. Sad je završena i ova jesenja liga. U petak je završena jesenja liga, pa smo napravili još je nešto ušlo u program, što do sad nije bila specijalnost. Mi smo navikli da igramo singla mečeve, ali je u prošlu subotu, prethodnu subotu, održan jedan turnir dublova.
koji je isto naišao na jako velike simpatije. Mi smo ga ovdje najavili, je li tako? Jeste, najavili smo ga i to je odrađeno sa velikim... Prvi put smo igrali u Lajkovcu, se prvi put bio turnir Dublova, tako da je to neka novost koju ćemo vidjeti da... Kakvi su parovi? Pa parovi, to je Marko, naš učitelj, direktor kluba. On je napravio parove da budu približno izjednačeni. Nije se vodilo računa o godinama, ali se vodilo računa o snazi, tako da su mečevi bili jako zanimljivi. Dobro, pretpostavljam da treba biti onako dodatno opazriv kada se igra u Dublu, jer vi ne znate šta vaš partner može da... Kako će on odreagovati? Pa da, Ali vaše iskustvo iz Dubla? Loše. Zašto? Moje iskustvo. Pa nisam naviko da... Ja nisam Dublo igrač, nisam u tom smislu. Mi smo jako loše prošli na ovom turniru. Jedva smo bili najstariji par, imali smo skoro 150 godina zajedno, ali smo jako, ali važno da smo učestvovali. Znači, Dubl, pustili ste korene za Dubl, sad je vreme da se to, odnosno posadili ste seme, vreme da se to seme primi. Tako je. Mi smo igrali, pazite, u nekim klubima, recimo u Subotici, oni igraju isključivo Dubl, ili zbog godina, ili zbog termina. Kod nas se Dubl ne praktikuje, znači imamo dovoljno termina, tako da ljudi jednostavno i lakše se organizovati, lakše naći jednog partnera pa igrati single meč, ovdje treba još trojica. Znači, ili biti u Dublu pa partnera izbaciti napolje kao pustiti mene, ja ću ovaj gem. To nema veze, igra u Dublu je sasvim drugačija od igre u single i tako da treba to vežbati. Dobro. A ima još nekih novosti vezano za teniski klub. Zvolite. Imamo jednu buduću takmičarku, znači članicu kluba. Imali smo i dosta članova kluba, ali jedna devojčica, Milica Pantelić, koja je od skora članica našeg kluba, učestvuje na turnirima. Ona je pionirka. Mi smo je registrovali za naš klub i ja se nadam da će ona napraviti, pošto je ovako vredna, radna, trenira, ja se nadam da će ona napraviti neku dobru, solidnu tenisku karijeru. Dobro, gdje će trenira? To je sad pitanje. Zima... Gdje teniseri treniraju tokom zime? Ovdje u našem kraju, jel postoji nešto? Pa mi se snalazimo, idemo u neke balone u Valjevo, idemo u Crljene, nešto je bilo u Lazarevcu. To je jedan veliki problem koji, evo, kad si otvorio već tu temu, bilo bi zgodno i sa nadležnim rukovodstvom opštine i sportskog centra videti da se to nekako reši, jer nama je taj problem do 1. aprila jako, mi pravimo pauzu, nemamo mogućnosti, a tehničke mogućnosti recimo sada su jako, jako dobre. Može se napraviti balon koji nije baš nešto dobar, ali je kao neko prelazno rješenje ili kao montažna hala, recimo na jednom terenu. Mi imamo osvjetljenje, imamo sve i to nije neka prevelika investicija, tako da ja prvenstveno moram vidjeti sa direktorkom sportske ustanove da ona to planira u budžetu, da bar za sljedeću sezonu uđemo u projekat i da rešimo. To bi onda bilo... Velika je pauza. Dakle, decembar, april. Decembar, april je velika pauza. Znači, pogotovo termini na strani su skupi. Znači, skupi, košta grejanje. Već postoje tereni. Tereni postoje i neko prelazno rješenje koje može. Znači, baloni su malo, pošto je pod pritisak u balonu i to se više ne praktikuje, prave se sada montažne hale koje se jako lako mogu napraviti na postojeću konstrukciju vezano za... To je tehnički, vidio sam da su na dosta igralište to radili. To nije prevelika investicija. Da ostane, znači, taj teren, ima osvjetljenje, ima sve, tako da bi to moglo da se... Da bude isplativo i preko zime. Što da ne. Nadamo se da će gospođa Jelenić imati sluha, a verujem. Verujem da pa hoće, ja, naravno, s obzirom na to da ste rekli da nije neka prevelika investicija. Pa nije prevelika investicija, ona je, mi sa sportskim centrom imamo jako dobru saradnju, tako da
da ovaj bar za sljedeću godinu, evo, ako se, kad se vidimo sljedeće godine ovo doba, da ne, kažemo da se vidimo u januaru i da kažemo evo za 5 dana se montiraju. Pa ove godine će to biti teško. Dobro, znači, jeste budžet, su nam rekli, budžet će biti jako, odnosno izuzetno slabiji u odnosu na protekle godine, ali a gdje postoji volja, nađe se i način. Pa naravno, nađe se i način. Ove godine stvarno imamo prevelike izdatke vezano i za koronu i za ostalo, tako da ne znam. To. Ali ne bi bilo loše, u svakom slučaju. Naravno, treba misliti o tome. Znači, treba misliti o napredu. Jeste. Što imamo još? Pa, evo što ja, se tenisa tiče, što se tenisa tiče. Što se tenisa tiče, to bi bilo to. Znači, evo, recite to je... nam malo o devojci koju ste tek registrovali. Ko je ona? Koliko godina ima? Ima 10 godina, Milica Pantelić, devojčica koja trenira, znači učestvuje već sa nekim turnirima. Ona je počela individualno da trenira. Ima individualnog trenera i učlanila se u naš klub. Mi ćemo pomoći kao klub, znači da dobije termine, da dobije sve što treba. Vidjet ćemo, znači planirat ćemo okviru sredstava za sljedeću godinu da je obezbedimo nešto, kotizaciju za neke turnire i ostalo. Znači ima, kao član kluba, ima pristup svim tim dečijim turnirima. Vidjet ćemo, kažem, i za ta neka sredstva koja možemo da, pošto se to naplaćuje i kotizacija, da je pomognemo i u tom smislu. Eto, to je odlično. To je ono što možemo u okviru kluba. Dobro, sad, pošto ste vi doktor, i to poznati ste kao doktor ovdje u Lajkovcu, ne možemo sa vama da kada dođete po dom zdravstva, mi se dotaknemo tenisa, kada dođete po dom tenisa, mi se dotaknemo zdravstva, i zašto da ne iskoristimo obe mogućnosti. Dakle, hajde, pričajmo malo danas i o zdravlju. Dakle, novembar, mjesec zdravlja, mjesec koji je posvećen zdravlju muškaraca. Pa jeste, mi smo sada svi okupirani koronom i zaboravljamo da ljudi umiru i od drugih bolesti. Znači, korona može biti izgovor za sve. Korona je tu, ona će trajati dok se ne nađe vakcina i dok se ne budu mere poštovale malo bolje. Znači, to je jedan problem. Međutim, ljudi imaju i druge probleme koji se jednostavno zanemare. Ja sam hteo iskoristim priliku, pošto smo, ja ne znam da li je to kod nas, nisam vidio na televiziji ni nacionalno ni ostalo, da se nešto o tome govori. Novembar je u svjetski mjesec koji je posvećen zdravlju muškaraca na svjetskom nivou. I on je pre 13 godina napravljen pokret koji se zove Movembar. A slogan je budi muško, idi kod lekara. Znači, muškarci su poznati kao takvi da oni jednostavno negiraju zdravstvene tegobe. Obično dođu kad je stvar odmakla i kad su mogućnosti za lečenje već smanjene, tako da moramo apelovati na ljude da jednostavno posvete pažnju svom zdravlju. Kao što su rekli u ovom pokretu Movembar, kao što posvećuju pažnju automobilu, recimo. Mm-hmm. Oni su skloni da automobil koji košta par hiljada evra ili par stotina evra traže dobrog majstora, voze kod njega, vidi da to bude kako treba, a na svoje zdravlje zanemaraju. Znači, onda kad su te gobe stvarno, onda je to već veliki problem. Recimo, evo, kako muškarci vode računa o svom zdravlju, govori i prosječan životni vek u Srbiji. Prosječan životni vek muškarca je 73 godina, žena je za 5 godina duži. Uh-huh. 78 godina. Znači, žene su, što se toga tiče, mnogo, mnogo pažljivije, mnogo odgovornije, mnogo više... A i nekako se stalno više priča o ženskom zdravlju. Tako je. I treba svakako treba, ali akcija, besplatan mamografija i ostalo. Karcinom grlića, materice, dan, karcinom jajnika, sve. Dobro, zato smo krivi mi muškarci, što nismo kao rekli, a šta je sa nama? Pa evo ja zato koristim ovu priliku, znači da podsjetim, znači da je to... da je, znači, novembar mjesec posvećen muškom zdravlju. I da, evo, skrenem, pored tog životnog veka, muškarci imaju i malo veći komorbiditet i lošije navike od žena, znači, pušenje, alkoholizam i tako. I sve to je povezano sa ovom njihovom odgovornošću prema sopstvenom zdravlju, daje taj rezultat da je životni vek kraći za 5 godina. Mm-hmm.
Kažem, slogan je budi muško, idi kod lekara. Recimo, skrenuo bih pažnju samo na jednu podmuklu bolest koja je muška, znači karcinom prostate. Recimo, to bi... A postupak je vrlo jednostavan. Jednostavno se kreće od izabranog lekara. Znači, tu korona ne može biti opravdanje. Znači, svi izabrani lekari rade, jednostavno se pregledi obavljaju i ja i ostali. Mnogi su kao, jo, ma šta ću kod lekara, još mi samo fali da dobijem koronu, da uđem u dom zdravlja, da dobijem koronu, nebitno da li ste u Lajkovcu, Lazarevcu ili u ostatku Srbije. Svi se nekako vode to mišlju. E, nije mi ništa, neću tamo... Tako je, upravo za to. Pa evo, ja upravo koristim ovu priliku da skrenem pažnju na to. Evo, dotaču se recimo raka prostate koja je jako podmukla bolest i karcinoma bubrega. Znači, koje može da se krene jednostavno i to se radi. Znači, jednostavno se radi screening pregled koji kreće jednostavnim vađenjem krvi. Znači, gde se uradi tumor marker za prostatu, PSA, jedan ultrazvučni pregled. To je sasvim jednostavan pregled, ne boli ništa, a i ne košta nešto. Dobro, košta recimo taj... I to bi bilo dobro, recimo... da se pokrene akcija, da se ti tumor markeri rade na teret zdravstvenog osiguranja. Ne košta to puno, 800 dinara je recimo cena za analizu PSA, ali ljudi, jednostavno ja imam iskustvo iz ordinacije, kad mu pomeneš da to treba da plati, iako to košta kao dve pakle boljih cigara, onda nešto nije sad pri parama. Znači, a to je, opet se vraćam na početak, to je samo izgovor. Ali to je ništa u poređenju sa zdravljem. Naravno da nije ništa, ali to je ono sa početka. Znači, ma nije mi ništa, šta sad to da kontrolišem? Ili, ne daj Bože, naće mi nešto, pa šta ću onda? Da, ili uglavnom se svi vodimo ono, kao neće to mene. Da, a onda kad se to nađe, onda je to, pa šta sam do sad čekao? Da. Tako da, eto, to je novembar, možemo o ovom, ako... Viš, to je novembar, možemo o tome da pričamo i češće. Ne moramo čekati novembar da bi pričali o zdravlju kod muškaraca. Ovo je, znači, svetska akcija. Znači, mnoge poznate ličnosti su učestvovali u tome, od Ronalda, od naših glumaca, koji su jednostavno puštanje brko ili brade skretali pažnju na to. Znači, taj pokret traje 13 godina, Movember, ima dosta pristalica i evo, ja sam iskoristio ovu priliku vezano za tenis, da skrenem pažnju na to, a možemo detaljnije o ovome da pričamo bilo kada. Da, eto, Srbija je u Prvom svetskom ratu, pošto se danas obeležava Dan primirja, izgubila 2/3 muške populacije i eto poveznice. Dakle, da sami brinemo o svom zdravlju kako ne bi jednostavno stradali. Hvala vam mnogo što ste govorili za CO16. Želimo da se nađe neko rešenje za ovaj prelazni period, pa i nije baš mali prelazni period. Nije mali, ali trudit ćemo se. Jeste. I mnogo sreće sa devojčicom Marijom Pantelić, ali tako? Milica. Milica Pantelić. Milica. E, dobro. Hvala vam. Idemo sad opet do Lazarevca, polaganje venaca, ovoga puta od strane turističke organizacije Gradske opštine Lazarevaca.